Što se tiče tekstova, mi je takođe mnogo važno da izrazim ono što jeste i važno mi je kao da kažem svaku fazu u kojoj sam, zato što je svaka ta moja faza ja. Ne znam gde se nalazim, ne ustajem iz kreveta mesec dana, ja sam sve to i mislim da kao svako od nas je sve to, samo ne znam, nismo potpuno iskreni prema sebi. Da mislim da je naš neki zadatak da kao neko ko stvara i ko kazuje sve ono što osjeća javno, mislim da je naš zadatak da prosto to pokažem. Nisam uvek dobra, ono kao nisam uvek ni super, ja sam nekad, ali nekad ni nisam, što je sve deo ljudskog iskustva.